Radnički u kupu utakmici u Pančevu poražan od železničara 3-0, ali se beli nisu obrokali. Tu utakmicu već su stavili Adakta i okrenuti su mnogo važnijoj prvenstvenoj utakmici protiv Timočanina u Knjaževcu. Timočanin je posle dva ova uvodna poraza napravio po meni, po meni iznenađenje pobedivši Vlasinu i sad je dobro dobio slogu u Leskovcu, znači ima, ima dve vezane pobede. Uh, Sigurno malo specifična ekipa, više domaćinska, iskusna, pre svega to mislim na Miloša Stojanovića Popaja koji iz dva gola je rešio tu utakmicu s Lasinom sa, sa jednim, jednom sjajnom karijerom i za sebe sa njegovim prezimenjem, prezimenjakom Stojanovićem koji je ovaj, po meni onom što sam vidio najopasniji igrač te ekipe Stanojlović i još neki momci koji su onako e, dosta iskusni, ali mislim da, da ovaj, e, jedna ekipa koja se takmiči, koja hoće da igra na rezultat i to su pokazali na toj utakmici e, koriste sva moguća sredstva da sačuvaju i ono što su stekli, bar je tako bilo na, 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 na utakmici protiv Lasine, ali mi imamo zadatak da, da, da odemo tamo i da, i da dobijemo utakmicu zadatak, mislim, imamo, imamo ambiciju. Vidović nema dilema oko sastava tima, glavobulju zade samo povreda Kamenovića iz Pančeva. Pa nemam dilema, u stvari najveći gubitak te utakmice u, u, u Pančevu je ne poraz kao poraz, nego momena da se Kamenović povredio, kolika je Kolika je težina te povrede, ja se nadam da ćemo znati u dan-dva da uradi taj pregled, ali mislim da nije dobro, bar ono kako je izgledalo kad je napustio teren. Eto, to je, to je problem i tu sad moramo naći rešenje, a tu smo nekako malo deficitalni pa ćemo da Nemanja Mančić je u sjajnoj formi i golgeterskoj seriji. Na svakoj od tri poslednje utakmice postigo je po gol. Ja sam uh, golgeterski dobro otvorio prvenstvo. Nadam se da ću da nastavim i u buduće da postižem golove, ali po meni to nije presudna stvar, nije bitno ko postiže golove ekipi, bitno da se pobeđuje i da se pokupe što više može bodova. A što se tiče Timočanina, oni su kao što je šef rekao, uhvatili neki zale dve utakmice, poslednje dve pobede, očekuje nas teško gostovanje, ali Mi svaku utakmicu idemo na, na, na pobedu, znamo koje su njihove slabosti, uz maksimalan trud i zalaganje, nadamo se, da ćemo da donesemo tri bode u Pirotu. Utakmica Timočani radnički igra su u nedelju u Knjaževcu od 16 sati.